Jelo, Molim. ajte malo prati da ti pričam kako si imao nesrećno detinjstvo. Ti si lep, pametan, svaka devojka će u tebe da se zaljubi. Šta će biti s nama? Ja u vojsku, ti na fakultet. Ajmo u bioskop popodne. Ne mogu, moram da učim. Čali. Ti si glumica? Balerina. Dao sam ti sobu jer mi ne treba ovakav veliki stan. I onako ćemo sve to uskoro podeliti. Hvala vam što ste nam poslali hranu. Suradnja s okupatorom. Suradnja u čemu? Vi ste neobična žena, drugarica Ivančić. Znači presuda se ukida. Sve sam to izgrizla od živaca. Recite, molim vas, zašto ste došli? Tko vas je poslao ovamo? Pa znaš i sam u kakvoj smo situaciji. Ti si lipa cura i sviđaš se ljudima, a znaš kakvih ima ljudi, i ovakvih i onakvih. Zavisi s kim si. Još